da izađem, ne bi tebe uveli unutra. Ali ja ne mogu više. Hvala im do neba, ali ja ne mogu više. Možeš, ja ne znaš da možeš. Ne, ne mogu, neću da ostajem do kraja, mama. Neću znam više. Da nećeš, neću da izgubim ti, živce ovde. Čovek, koliko je jak i ne znam dok ne dođe u ovakvim situacijama. Samo na muci se poznaju junaci, to da zapamtiš. Ja sam govorila isto, ne mogu, pa šta sam izdržala, pitam ja tebe. Šta sam ja izdržala? Mama, ja nemam živce više se svađam bre sa Dragicom. Ne, ima živce i da ne znaš. Ko je Dragica? Dragica ili Milica? Niti sa Dragicom, niti sa Milicom Dugalić ne zanimaju me. Neću da se raspravljam više i da ispravljam krive drine. I da govorim ko si ti, šta si, ko sam ja, da li sam ja zvezda ili nisam zvezda. Koliko ja imam pesama, koliko si ti uložila u mene. Ko su ti ljudi da ja njima dokazujem to? Ja to više neću. Ja sam dosta ovdje ispravljala krive drine.